ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo po prvi put Brawl Stars. Počeo sam prije par dana, ali ti mene ne sprečava da bude najjači. Baci like, subscribe, ne možeš to zaboraviti. Dobit ćeš najbolje brawlera. Po 3 sekunde baciš subscribe. 3, 2, 1. Jesi uspio? Pa bravo! Ako nisi više sreće drugi put, možeš kod sam retariran, ali to je šuter. Imate još i da ću vam za lajkove malo više. Imate 5 sekundi da lajkujete video. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ako ste uspjeli like, dobit ćete najboljeg brawlera kojeg želite. A mi idemo u video. Znači, ovo sam igrao, malo sam tako dobio brawlere, ali sam je upgradeao Edgara, ovu, Darila, tako sam te malo upgradeao ovu. Nije baš nešto specijalno. Ali, tu neće nama ništa oduzeti vrijeme. A mi idemo na prvi meč. Ok, evo ga, prvi meč je rankeda, nisam ni rekao da igram ranked. Vidjeti nekog bacača, možete reći. Oni su uzeli onako, ovaj uzeo tanka, ovaj uzeo ovog na daljinu, tako da lako to sad. Iđemo, oni nisu uzeli nijednog bacača, to je pravo. Tako budete najbolji bacač. Meni, ljudi, pišite mi komentarima što znači ovo moj gadget, imam beskonačno gadget, ja sad naberiju, tako na svakom brawleru. Tu je zamislite ljudi uspije. Ništa od toga. Moj ti, jesi glup. Dobro, ja sam. Šta sam im od... ovom kombušicom. Ne. Sad će me ovaj. Sad će ga ovaj ubit. Neće mi dati. Prvi meč je bio fail. Ono to neće prije. Šta kerovi laju jebeni mamu? Šta laješ? Bog te stvorio. Ništa, ajde. Idemo sad nešto malo igrat. Drugo. Idemo na primjer u Poultry solo. Na primjer možemo sa Gejom. Jo, ajde, 4 godine treba. Ok, nisi ništa specijalno. Baš ću se ovo već. Tako je, bravo. Odmah, prvi kill. A znao se ja sam pro. Nubaro, ne možeš doći kod mene. Ja ne primam Nubare. Našao sam sad kako najbolje da pucam. Bravo, vidite. Onda ne možete se naučiti da budete najbolji. Evo ga Drako, ja rekao Kenči ovo. Kad ga ovdje on ulazim. Nema Boga, to uđe. Dođe od kod Draka, ne mogu. Samo i Drako dođe kod mene. Ne u kutiju Draka. Mr. P. Ah!
slove. A? Molim. Dođi. Eko. Ajde palimo jedan emoji. I prvo smo pobjedili. Slow and steady wins the race. Dođem da mi kojica, sam da upgradem nekoga od mojih. Straight from the underground. Ne valja. 3 gemokovi, pa jebujete gemok. Možda... Možda Dynamite, a? Sad ćemo nekak. Vidimo koja je dobra. Red zone. Cool. Non-grab. Knockout. Pa ne znam. Mogu smo jedan duela. A šta mislite? Šta mislite, a? Mogu smo jedan duela. Too pretty for pain. O, sad prolera da izaberemo. Drugi će Let biti me show you how Bell. it's done. A treći nek bude Mule. So bad you should, so bad you pay. Aha. I could do this if I Ajde wanted to. vidimo. Pa dobro s mape zadnjim sam malo za Edgara ne valja. Ne znam ovaj i ovog su pedestane. Idemo. Idemo. I on je izabrao ovog Berija, Džinja i Daga. Ništa. Ili 10 sekundi prošla da već vidio. Ovo sa Džinjem će biti mnogo lakše. Gdje uzmeš Džinje na ovakvu mapi? Mislim da je samo da ne može. Ne može tako. Već za Daga ne znam. Malo je jači, on bi trebao neki, možda Bell. Dag. Kako ne znam. Whatever. Međed. Boring. Kako međed? Šta će sad? Ajmo isto. Napušam Edgara na ovaj 15. rank već, ako hoću. Ne, tako neću. Imam brawlere sve na preko 15. tu ću. Malo loši, izabrali se samo Janet je dobra, šta će ova. I could do this if I wanted to. Oj. No, međede. Prolazim što sam Edgara. Ništa. Druga runda. CEO of Brawl Stars. Ne mogu. Don't be salty. Uj. Da mogu tu istaknuo ulta. Sad. Koliko je ljudi? Jeste vidjeli ljudi koliko je falilo malo da uđem. I ovo ću sad. Where there's a will, there's a will. Turning up the heat. Dijete, alo, hajde vam se. Hajde mogu se kako. Gotta do everything myself. Znam Edgar igrati, zato ovu kidam. Ajde, dođeš. Kako si runka, vidi, kako si runka iskačiti, stopa kako si runka. Opa, već sam jak. Nažalost, neće Edgara, vjerojatno. 2 trofeja fali. Ovo mene neće jeba. Joj, pokute stvari. Ovaj video će biti malo duži, to sam zaboravio reći. Ali što ćete, vi volite gledati te video, volite. Jedan glupi, jedan glupi. YOLO! Dođu onda tela na svoj nisam. U tim sjakama, ali nemo ništa, što se približavati. Isto ću mi gledati tu. Ja, koji se približi, ja sam mrtav.
Tako da će morat Belo riješiti, a moja ne znam da li ću koristiti. Motka si iskoristila gadžete. Sam ti iskoristit sve gadžete, pa kad neš imat za ovo dvoje gadžete, idet ćemo mi tu. Šta ja uradi? Ljude, ste vi vidjeli koliko sam ljudi? Kada vam sad nam. Jebojte ovo. Ovo je moja gaming soba. A sad se ti mene bojiš, a vidjet ćemo. Sad kad te uzbije ova zona. Aj dođe se fajt tamo ko ljudi. Aj se fajt tamo ko ljudi. Lagano. Sad je malo protiv Franka i lakše. Ne može. Nijem. Dođi vamo. Odi Siso. Sisaro. Odi na. Ne. Unoši. Oj. Nothing beats a well-welding welder's weld. Sačko ga. Da dođe se fajtamo po ljudi. Evo vidite, moći. Od zone ne pali. Za desi ne znam. Kad baci onaj projektile, sad će ajde. Tako, ajde. Yes. Yes. Crime does pay. Yes. You mess with the wrong Yes, u kući spavaj, lezi. Spavaj, kući, ne možeš doći. Ne moš. Ja ne dam da dođeš. Tu. Kako sad upgrade? Niko. Može, ajde. Tako. I, eto ga. Šta sad? Možda nešto u šopu, ono. Da li ima šta nam u šopu? Nema šta. Ljudi, kad upišete kod Marko KC, evo, stvarno ne sjećam se. Nemojte me posle hejtat da mi se smijete. Ja sam pola ovih brawlera dobio, ja sam sve ove brawlere dobio koristeći kod Marko KC. Tako da ne znam. Ali lika ne gledam, respekt za brata. Ali ne gledam ga, ja sam svi ovih 9 brawlera dobio na njemu. Tako da ne znam. Ne znam. Samo ne znam, njegov kod je presrećan. A mi, ajmo još jedan. Dodigramo. Ljudi. Sad su najebali. Malo kompozicija ista ako moja. Can't believe I have to do this. Kakva sam ubara. Dođi, majmune. Šta bacaš tu, ajde, bacaš mu od slaninu. Ti smiš? Miš, ne znam da je miš. Sad ćemo da vidimo da li smo jaki. Ja znam ovu taktiku. Ja znam da si CEO Brawl Stars. može ubiti. Ti misliš da će ja iskoristiti? Dođi, sad ćete ganjat, pa neću igrat ganju. Neću ganju igrat kod moj. Odi. Ajde se pobijemo ko ljudi. A ne da budemo sise ovdje ko što sti. I low-key want to win Da this nas game. pobjediš. Yes. Od tebe ne moram ništa puno raditi. 4 puta kliknem, pobjedio. Kad dobije ko košta sve. You can't make me. 30, mislim da je dosta da ih rokam ovdje. Ali mi jedan knockout na 5 na 5. Kaže, evo, ko ću uzeti. Hoću uzeti nekog pol tanka, pol onog. Ne znam. Ne znam ko ću ovdje uzeti. Možda bi bio dobar moj. Every day I'm shoveling. Ne znam da li moj bio dobar. Borrow umbrella.
Ajde bury you probamo. all. Moj. Joj, Bože. Čujte. Jeste čuli, ha? Kako je dobro. Every day I'm shuffling. Ali jeste to dobar, no. Jeste. Onako malo na daljinu, malo lako malo. Ko spaj? Lako je sad. Možda da postaje naći. Jej, telefon mi crkvu, hvala Bogu. 20% na crkvu. Let's see what's buzzing. Odi vamo. Bliže malo dođi. Bliže nisam te. Ajde se borimo ko ljudi. Ja budem koslica. Kak sam dobar ja. Sam Frankiz došao. I on jest i normalan Frank. Ocate. Malina. Nemoj ga ponovo, nek on tebe ponovo ubije. Aj Međede, rukaj Medo, Mašo, gdje ti je Medo? Iđe. Bravo. Sad na njeg. Ajde, ustajemo sa stolice. Učem sve. Ajde bagro. Evo, raknut ćete Međede. Nega bar Međed jednom opali. Ma mrtaš. Šta ja rekao? Ko zapeta puška ovdje. Ipak ne. Ko Spike udara sa mnom slabije. Koliki sam ko Međed. Etka. I to je to ljudi bilo od ovog videa. Se nadam da ste uživali. I čao.